Čekaj. Ko te video kad si tako izašla iz kuće? Kome si poslala prvo fotografiju? Hvala Bogu, inače ne bi smjela da izađem iz kuće. Okay. Imala si muškarce koji su branili da se atraktivno oblačiš? Ne, drug me samo vidio i rekao pa ovo je malo providno. Ali eto. Pa ne, a čekaj, samo da ti pitam nešto, ti se sviđa moja haljina ili ne? A to je moderno sad. To je najvažnije. A reci mi, ti si vrlo lepa žena, plavuša, a znaš na Balkanu uvijek ima predrasuda kada su plavuši lepe u pitanju? Pa ja mislim da uvijek ima predrasuda kada su lepe žene generalno u pitanju kod nas, a u stvari i kad su i uspešne žene, nije ni bitno da li je lepa, da li je, nije više do izgleda, više i do, da li je uspešna ili nije. Tako da, da, pa ja se borim sa predrasudama ceo život. Koja ti je najgora predrasuda kojom si se sastala? Pa ne znam, možda... uglavnom ljudi misle za mene da sam arogantna, što je potpuno suprotno od realnosti. A kako si privatno? Pa baš, kao i što sam sad, ja nemam, ne igram nikakve uloge, ja sam ovakva kakva sam. Mnogo devojaka, mnogo javnih ličnosti ima neki, kao da kažem, drugačije lice za javnost, ja ne, ja sam ono što jesam. A da li si pristali sa alkoholom? Nisam. To jest, znaš kako, ja popijem tu i tamo na nekim slavima čašu vina, ali me brzo uhvati, tako da nisam nešto tolerantna na alkohol. I reci mi za kraj, da li te Adam posle svega zvao? Pa mi smo ostali u divnim, super odnosima. I sad kad je menjao klub, čuli smo se i su super smo odnosima. Ostali mogućnost sa onim pomirenjem? Pa ne, ne znam, ne verujem. Ne verujem, ali smo baš ostali u divnim odnosima. Bila sam sad baš na utakmici pre neki dan. Dobro, kada si se pojavila na stadionu, koji ti fudbaler prišao? Ne, niko mi nije prišao, ali mislim da niko mi ništa nije bilo jasno. Ali, znaš, ljudima je to čudno kad neko ostane u dobrim odnosima. Znaš, šta neko čeka neke skandale, neke kao, znaš. Ali to stvarno između nas ne postoji.